Dami i gospodo, pre bih rekao dragi prijatelji, časni oci, evo smo ovde u Karađorđevoj kuli na otvaranju, ja ne mogu ovo da nazovem izložba, ovo će pre da bude jedno činodejstvovanje, kao što vidite i sveće su upaljeni i tamljeni ovde. Naš, da kažem slobodno, Vrščanin, on je više Topolac nego mnogi Topolci, on je više Šumadinac nego neki Šumadinci i on je Srbin gde god da ode vaskolikom Srbijom, je pokupio fragmente svog sećanja. Kada smo ja i Zoran pričali gde bi bilo najbolje da napravimo izložbu, kad mi je rekao kakav će da bude naziv izložbe, razmišljao sam koji to objekat može da bude, da li je Petrova kuća, da li je to Vinogradareva kuća, Karađorđev konak i naravno da mi je odmah pala na pamet Karađorđeva kula. Sam vošt Karađorđe, za razliku od nekih drugih ljudi koji misle da od njih počinje istorija, sakupljao je svojom rukom ostatke sa dvorca poslednjeg srpskog despota Pavla Bakića i ugradio je upravo svojom rukom u temelje ove kule. On je te male fragmente skupljao i na njima danas stojimo, znači stojimo na ideji koju zapravo poštovao Karađorđe. Upravo na toj ideji i naš Zoran je napravio i predstavio nama ovde jednu jako lepu izložbu o kojoj će više da vam kaže predsjednik Upravnog odbora zadužbine, gospodin Nacović. Gospodin Nacoviću, izvolite. Zahvaljujem. Velika je čast i zadovoljstvo meni, barem, svaki put kada sam ovde među vama, jer s pravom ili bez prava ja sebe samog doživljavam kao Topoljca na neki način. Nadam se da me ni vi ne gledate kao stranca. Ja ću svoj govor, svoju reč ovde, da pročitam. Ne zato što ne umem da govorim bez čitanja, nego da bih vas poštedeo torture, jer ako nemam pred sobom tekst, ja onda pričam dokle mogu, a mogu dugo. Šta je naše nasleđe? Od čega se sastoji? Da li se naše nasleđe sastoji samo od onoga čega smo svesni i šta je sa onim što smo zaboravili ili nismo ni svesni da smo to baštinili? I šta je sa onim što jeste naše nasleđe, ali se silno trudimo da ga zaboravimo, a naročito da učinimo da svi drugi to naše nasleđe zaborave? Uglavnom ne znamo. Vazda na svoju štetu, ponekad retko na našu korist. Često slutimo, ponekad se bavimo arheologijom sopstvene duše, ne bili iskopali zapretene tragove sećanja, ponekad stvaramo sopstvene mitove iz kojih nastaju kolektivne legende i predanja. Ponekad tražimo tumače, prevodioce i vidioce da nam saopšte šta je i kako je značenje onoga što smo nasledili. Tada nam se javi Zoran Turkan. On je čovjek sa darom i duša sa vizijom. Neumorno sanja naše snove, posećuje prizore iz naših davnih i divnih uspomena, pronalazi ono što smo izgubili i objašnjava ono što smo slučajno ponovo našli, samo smo u međuvremenu zaboravili šta to bejaše. Postoji baština koja nam se javlja kao slika izgubljenog raja. Postoje dvorci u kojima prebiva Sveti Graal naše prošlosti i gde svake godine sleće golub da mu ulije novu snagu. Zoran Turkan povremeno sleti u našu podsvest i mi se setimo da smo Srbi, da smo ljudi, da smo Boži narod i da je naše nasleđe lepota. Onda se vinemo visoko i odozgo gledamo nešto što nam je vazda izgledalo nisko i blisko, a kad nam duh poleti, učini nam se da je nebo ispod nas i da samo od ozgo možemo videti svu njegovu dubinu, visinu i lepotu. Onda vidimo Hilandar i shvatimo da sve vreme Hilandar gleda nas. Mi se divimo Hilandaru, a Hilandar nas oplakuje. Onda nam se pojave bregovi ravnice i prozraci između brazdi, onda nebo procveta krstovima kao bašta. Onda nas ponese ljubav kao izvor mudrosti i kao reka pravednosti koja se uliva u okean istine.
Onda se prenemo i setimo da svi naši preci žive u nama i kroz nas i da naša deca već predstavljaju naš sopstveni život u budućnosti. Pa prebrojimo koliko vekova već živimo. Pa se tada talog tih vekova probudi i pokrene u nama i podsjeti nas koliko je generacija iskustva i ljubavi nakupljeno duboko u našim uspomenama. I koliko sumnje i gorčina. I koliko ponosa i koliko stida. I koliko vere i koliko nadanja. I onda nam se opet javi Zoran Turkan da nas opomene da smo mi živi album koji se mora listati. I da je naše nasljeđe starije od nas jer nas je rodilo i mlađe od nas jer je od nas poteklo i kroz nas proteklo. Da smo njim blagosloveni i prokleti. Neprežaljeni Dušan Milovanović je u svom prilogu za Turkanovo stvaralaštvo naslovljenom Svetom Andreji na dar napisao mudre reči i taj prilog valja pažljivo pročitati da bi znali ne kako da gledate, već kako da plovite nebom iznad Vršca i kako da u samoći pronađete društvo prema sebi i kako da vam zvezde osvetle put. Dragi prijatelji, poštovaoci dela Zorana Turkana i služioci lepote, moram da vas zamolim da se prisetite ovde gde smo se okupili kako su tanki temelji na kojima počiva zgrada našeg postojanja. A opet, tako tanki kao što jesu, oni drže čitav naš svet, naše ljubavi i naše omraze, naše istine i laži koje smo stvorili, naše radosti i naše patnje, naš osmeh i naše suze. Ovo je Karađorđeva kula, ovo je kameni bedem koji štiti nas od zla koje je s polja i dobro koje je na polju od zla koje je u nama. Mi smo ovde kao kula u kuli, kao svet unutar sveta, kao raspomljavljeni život naspram tvrđave ćutanja i spomenika postojanja. Mi smo ovde u Turkanovom svetu koji je za čudo naš svet. Mi smo u gostima kod sebe. Budimo sebi dobri domaćini. Dobrodošli, hvala vam što ste ovde i zamolio bih autora Zorana Turkana da nešto kaže, a ako neće da kaže, ono barem da zahvali svima vama koji ste ovde večeras i zbog koji smo svi zajedno malo bolji nego što smo inače. Hvala vam. Posle gospodina Acovića teško da može nešto da se kaže da pobedi njegove, rekao bih, stihove. Ali svakako ova izložba danas nije na drugom mestu mogla biti nego ovdje u Karađorđevoj kuli u Topoli. A svima vama zahvaljujem što ste odvojili svoje vreme, pa pogledajte i udivite se, znači, tim našim svetinjama koje su ovdje predstavljene. Hvala vam. Ja bih samo još nešto da dodam, zato joj pričam ispred gospodina Acovića, ne pričam posle, ja nema šta da kažem. Zoran ovde nije od juče, Zoran je ovde skoro 30 godina. I ja prosto osjećam jednu potrebu da kažem da je sa nama večeras i Mićun Gavrilović i princ Tomislav i pokojni Dule Milovanović i njegovo preosveštenstvo episkop blaženo poživši Hrizostom. Hvala. Vas provede kroz njegovu izložbu.